Videli ste pregled štampe je sledeći segment jutarnjeg programa. Pitanje evrointegracija, susret Vučića i Dodika na domaćem terenu i stravičan masakar u Nici na inostranom. Glavne su teme i naslovni strana današnjih novina. Gost u pregledu štampe je Dragomir Anđelković, politički analitičar, direktor Centra za razvoj međunarodne saradnje. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Ne možemo da ne počnemo pregled štampe sa najnovim naslovima vezanim za masakar na keju u Nici. Znate, kad se takve stvari dese, to su uvek udarne vesti, pogotovo u Evropi. Mi ponekad zaboravljamo da se slični teroristički napadi na Bliskom istoku, u Africi svakodnevno skoro dešavaju, ali nekako to je van našeg podneblja. U svakom slučaju... Ali to je ljudski, da ne možemo da osetimo istu količinu empatije za ljude koji su nam jako daleko i potpuno... Mislim da je to jednim delom ljudski, ali jednim delom je to i pitanje medijske percepcije, jer ipak Zapad kontroliše medijsku sferu, onda sve što se desi na Zapadu, to je prvorazredna tema. Nemojte iz ovoga izvesti zaključak da ja ne mislim da je ovo velika tragedija. Ovo je strašno i za Francusku i za sve nas, jer postajemo nebezbedni. Više ne znamo gde možemo da se pomerimo, a da ne očekujemo da nam se tako nešto desi. Najgora stvar je što protiv toga je teško se boriti. Kad je jednom otvorena Pandorina kutija, a otvorena je u istinu posle velike zapadne intervencije na Bliskom istoku, rušenju čitavog niza sekularnih režima, takozvanog arapskog proleća, pa i onoga što je pre njega usledilo u Iraku. Kad je taj proces započet, kad je srušen sistem država na Bliskom istoku, tamo otpočeo građanski rat, teško je bilo zaočekivati da se tragedija ne prelije u Evropu. Nismo verovatno mislili da je moguće da to bude u ovim razmerama. Sad vidimo da je to bila pogrešna procena. Šta sad raditi, znate? Interesantan je podatak da čovek koji je to uradio je državljanin Francuske. Mi vrlo često mislimo da su migranti krivi, ali nisu samo migranti. Čak šta više, najmanje su oni upućeni u te procese, uključeni u njih. Vrlo često su to državljani druga, treća generacija. U svim napadima prethodnim su bili državljani Francuske. I kako se protiv toga boriti? Pa samo pokušajem rešenja stanja na Bliskom istoku. Dok bude besnao rat u Siriji, dok budemo imali ovakvu situaciju u Libiji, u Iraku, definitivno ti procesi u Evropi neće biti umanjeni. Ja sad sam priličan pesimista da je moguće eliminisati ovu vrstu terorizma potpuno, ali je moguće umanjiti sve to uz dogovore sa vladama na Bliskom istoku, uz podršku sekularnim režimima, da se uspostavi kakav takav red u zemljama tog podneblja. Mislim da je dobra sad inicijativa koja trenutno je u toku između Sjedinjenih Američkih Država i Rusije. Jer samo takvim merama, zajedničkim naporima na Bliskom istoku, moguće je zaštiti Francusku, Britaniju, Nemačku, po kraju liniji na neki način i nas. Jer nikad ne znate gde će se tako nešto sutra desiti. Ali zašto Evropa izgleda tako ranjiva? Predvodnici svih ovih intervencija na istoku i Bliskom i onom daljem jesu Sjedinjene Američke Države u suštini. Nekako kao da Evropa u najvećoj meri trpi posledice intervencije u smislu terorističkih napada. Veliki uvek ratuju tako da njihovi saveznici snose najveće posledice. Svojevremeno jedan italijanski general rekao, ne znam da li je opasnije biti američki partner ili američki protivnik. To sad vidimo po ovim dešavanjima. Na Evropi je, koja je vrlo ranjiva, koja ima heterogeniju strukturu stanovništva od Amerike. Amerika je melting pot nacija, ali nema toliko ljudi iz tih područja koji su sada ugrožena ratom na Bliskom istoku. Znači, Evropa je morala da misli o posledicama. Da li je u pitanju možda i sistem bezbednosti, izvinite, u Evropi i u Americi? Mislim da se ovde ipak manje radi o sistemu bezbednosti. Kakav god da ima sistem bezbednosti neka evropska zemlja, protiv ovoga je teško izboriti se. Pa Francuska je do juče imala vanredno stanje. Sad će ga... I bukvalno, juče su ga ukinuli. Ukinuli su ga, pa se ovo desilo. Ne možete, kada imate svoje građane koji su revoltirani, se dešava u zemljama iz kojih su oni došli, njihovi preci. Vi nikada ne znate kad će od njih neko reagovati na ovaj način. A ne možete uvesti policijsku državu gde ćete nekome staviti žutu traku ili neku drugu traku zbog porekla. Naprosto, Evropa je morala misliti o svim tim stvarima na vreme, a ni sad nije kasno da se normalizuje s Rusijom prvo odnos, a onda zajednički s Rusijom da se rešava stvar na Bliskom istoku, jer sama Evropa ili taj Evroatlantski blok to ne mogu da urade. E sad kad smo već kod odnosa s Rusijom i sa balansiranjem tog nekog odnosa saradnje između Evrope i Rusije, David McAllister, izvestilac Evropske unije za Srbiju, juče je rekao da je Srbija u situaciji da bude most koji će povezati Rusiju i Evropsku uniju, da je vreme za negovanje odnosa sa Rusijom u budućnosti, ali da bi sada trebalo uvesti sankcije.
da to je vrlo lukava izjava, znate. Preko mosta vi možete da pređete na ovaj ili onaj način, ili da čak i ne pređete. To što nam kaže da smo mi potencijalno most, to ne znači mnogo. Svakako Srbija ima dobre odnose s Rusijom, svakako Srbija može da doprinese normalizaciji odnosa Evropske unije i Moskve, ali pod uslovom da to Brisel želi. A da želi, onda bi on mogao već i sada to da radi i bez Srbije. Otuda ja premislim da se radi o jednom marketinškom triku, da nam se ponudi nešto što je apstraktno radi nečega što je konkretno. A ono što je konkretno, to je proces prilagođavanja spoljne politike Srbije politici Evropske unije. Da prevedemo to. To znači udaljavanje od Moskve u početku, ukidanje vojno-tehničke saradnje, u sledećoj fazi distanciranje i u ekonomskoj sferi. Tako nešto mislim da je za Srbiju neprihvatljivo i da su naši zvaničnici vrlo jasno rekli. U krajnjoj liniji, znate, i proces pridruživanja Evropske unije je vrlo dug. I tek u nekoj fazi možemo da pričamo o usklađivanju spoljne politike. Pomalo je drsko nametati to sada Srbiji dok još nisu otvorili ni poglavlja, a kamoli da smo dobili neke ozbiljnije fondove. A čak i da dobijemo, mislim da odnos prema Rusiji ne treba na taj način meriti, jer Rusija nije samo tradicionalni prijatelj, već je strateški partner. Odbrana Republike Srpske u velikoj meri se temelji na podršci Rusije. Ono malo naših pozicija na severu Kosova ne bi postojale bez Rusije, odnosno... U kontekstu odnosa Rusije i evropskih zemalja možda treba pomenuti i najnoviju komunikaciju između portparola Kremlja Marije Zaharove i Mila Đukanovića, da objasnim gledaocima o čemu se radi. Ni malo diplomatska komunikacija. Ni malo s obe strane. Znači, Đukanović poziva Zapad da bude mnogo aktivniji u suzbijanju ruskog uticaja na Balkanu. S druge strane, Rusija upozorava da ulazak Crne Gore u NATO može ozbiljno da iskomplikuje situaciju. I znate, Rusija... I da će Milo snositi posledice. Apsolutno. I ne samo Milo, nažalost, takve posledice se s vlasti prenose i na državu. Da pogledamo samo ko su najveći investitori u crnogorski turizam. Rusi. Kakva je ekonomska saradnja sa Rusijom? Čak i onaj deo saradnje koji se ne da statistički tako lako iskazati, ali narod jako dobro to osjeća. Dobro, ali šta je prouzrokovalo tu nediplomatsku komunikaciju? Već dugo su oni u prilično zategnutim odnosima. Nespremnost crnogorske vlasti da ka NATO ide na demokratski način. A demokratski način znači konsultacija volje naroda. Nekako NATO se dugo držao principa da nema ulaska u NATO bez referenduma. Sad kad je NATO postao prilično nepopularan i kada pokušava da u svoje redove uvuče zemlje koje ne žele, odnosno građani ne žele NATO, sad referendum više nije postao tako bitan. I naravno, Milo se drži toga da političari mogu sami da donesu odluku, da nije potrebno izjašnjavanje građana, što jeste nedemokratski kad se radi o tako velikoj odluci. Izazvalo ljutnju Zaharove, odnosno Kremlja. Izazvalo je reakciju Zaharove. Na to je Crna Gora reagovala optužbama da Rusija destabiliše Balkan, ali ne treba zaboraviti i da je Crna Gora uvela sankcije Rusije, da se solidarisala sa politikom Zapada prema Rusiji. Opet im najveći broj gostiju kaže iz Rusije. Tako je. I takođe Rusija je s Crnom Gorom čak i posle uspostavljanja nezavisnosti razvijela jako bliske odnose. Po meni i previše bliske. To je jedna od grešaka ruske spoljne politike što nisu na vreme procenili kuda vodi vlast Mila Đukanovića i Crnu Goru i odnose Crne Gore sa Ruskom federacijom. Trebalo bi da pomenemo i izjavu ministra inostranih poslova Republike Hrvatske, Mirka Kovača, koji tvrdi da Hrvatska nema nameru da blokira Srbiju na evropskom putu, ali da će takozvani zakon o univerzalnoj jurisdikciji krivično-pravnoj, znači koji se odnosi na hrvatske državljane koji su izvršili zločine u Hrvatskoj nad srpskim stanovništvom, morati da bude ukinuto. Iz Srbije stiže odgovor da tako nešto neće da se dogodi. Znate, deluje pomalo cinično to što je rekao hrvatski ministar spoljnih poslova, jer ako nekoga ne blokirate, onda ga i ne uslovljavate. Oni nama postavljaju uslove koje mi treba da ispunimo, pa ako to ispunimo, onda nas neće blokirati, a u krajnjoj liniji ni spisak uslova nije jasan. Sutra će postaviti pitanje granice, kako njima odgovara. Mislim da je to tema koju Beograd treba da rešava sa Briselom, a ne sa Zagrebom. Ako Brisel želi Srbiju u Evropskoj uniji, onda bi morao da ukroti svoju članicu, jer da se ne lažemo, nije Evropska unija toliko demokratska organizacija da jedna Hrvatska ima istu težinu kao Nemačka. Ako Nemačka i velike sile žele, drugačije se razvijaju stvari, oni će lako izaći na kraj s Hrvatskom. Tako da ne treba se opterećivati odnosima sa Zagrebom. Dobro, ovo je unutar političke potrebe. Znači, oni će nam uvek zabijati klipove. Da. Naprosto, to je percepcija njihovog javnog mnjenja i stav njihovih političara i treba te stvari rešavati sa jačima od njih. Nova vlada najduže za 15 dana. Parlament Srbije je spreman za sednicu na kojoj će biti birana nova vlada. Da li je mandatar za sastav nove vlade spreman?
Znate, mislim da oko vlade se mnogo priča sada. Da li će biti za 5 dana, 15, to tako već traje 2 mjeseca. U krajnjoj liniji mi imamo vladu koja funkcioniše. Nije došlo do nikakvog... U tehničkom mandatu, tako je. A nije došlo do velikog sukoba u vladajućoj koaliciji. Znači, sve poslove ona može da obavlja. Ima kapacitet da radi normalno. Imamo sad letnji period kad u krajnjoj liniji i manji je pritisak na vladu. Biće sigurno formirana do septembra. Da li će se to obaviti par nedelja pre ili kasnije, nije od tolikog značaja važno. Ali šta mislite da prolongira to formiranje vlade? Mislim da su pre spoljni faktori nego unutrašnji. Kad pogledate sadašnji odnos snaga, vlada može sutra se napravi. U krajnjoj liniji Vučić sa svojom koalicijom može da napravi bez nekog partnera. Mislim da je već dogovor napravljen sa SPS-om. Očekate li LDP u toj vladi? Ne. Ne očekuje. Mislim da LDP je definitivno sebe diskvalifikovao posle ovakvog postupanja sa Srebrenicom, jer to je direktno negiranje srpskih nacionalnih interesa. Kad neko to radi, bilo bi sramno za partnere njegove da ga prime u vladu. Ali poželjno za Zapad. Poželjno za Zapad, ali mislim da neka granica ipak mora da postoji. Hvala što ste bili u ovom programu.